Ja bih voljela da vidim ko bi smeo nešto da me pita na tvojom mestu. Aha, vidi to. Mi smo uvek, Gorane, veoma provokativni u ovoj emisiji, zato ova emisija je i gledana. Ali ljudi ne znaju se ti inače moj stric, tako da... Ne, zezamo se, ne. Koncert jako puno košta. To nije onaj koncert kada izađeš u prelepoj, lepoj, ne znam, haljini, dugačkoj i staneš i pevaš i ništa se drugo ne dešava. Nećemo da ulazimo, a sada okoliko to... 100 evra, tako me malo ceniš. Pa ne mislim, ja mislim da je to velika lova, izvini moj... Za face to nije ništa, oni imaju valjda. Verujem mi da se ljudi showmastera odavno hvataju za glavu i proklinju dan kad su... Kad su to upoznali, jel? I odlučili da rade s tobom. Gorane, veruj mi da posle ovoga niko do mog sledećeg koncerta ovako ni slično neće uraditi. Ti treba pomerati granice, sve zarad publike. Dobro, ja nemam s kim da se takmičim, ali takmičim se samo sobom. I to je u redu. Da se pohvalim ili da se poželim da je ovo jedini veliki koncert u našoj zemlji bez jednog sponzora. Nemoj da pričaš. Mogla je Božin malo i da se javite. A sad je kasno. Kako mi je teško da pričam na tu temu, Gorane. Inače, organizator Oskara popularnosti u Banja Luci je moj jako dobar prijatelj Zoka. Ja se njemu i ovom prilikom izvinjavam do neba. Ja sam mislila da je to sutradan. Trećeg, u stvari bilo drugog, ali tako? I on je nas pozvao, Zorana i mene, ovog PR-a i pozvao, jeste stigli. I mi smo sedeli kod mene kući u Beogradu na Bežaniji i gledali smo TV, ha ha haj ho, i razmišljali smo kako ćemo sutra da krenemo i kad ćemo da krenemo. I kad je on čovjek pozvao, ja sam se presekla. Da. Bilo je 9 uveče, veruj mi, ja sam... Koncert je počinjao. Počinjao, jeste. I ja sam učinila sve što je bilo moje moći. Čak sam zvala i prijatelje sa Pinka da iznajmim onaj Pink Air avion i tako dalje. Ali aerodrom u Banja Luci se zatvara u 8 uveče. I to je bila moja velika, velika greška. Ja se izvinjavam publici, izvinjavam se organizatoru. To je prvi put za moj 15 godina karijere da sam ja previdela datum. Engleska kraljica, prva komšinica, pa to ne postoji prosto, to je nerealno pitanje, uz još neverovatnije, verovatno moj odgovor. Naravno da mi nije prva komšinica, engleska kraljica nikom nije komšinica, se možda svom butleru koji živi kuća pored, mislim. Jako blizu živim njene letnje rezidencije u Windsoru, to je zapadni London, zajedno sa suprugom. I kako ste se snašli u tom hladnom i kišnom Londonu? Jel ti prija ovaj klima? Veruj mi da mi jako prija Velika Britanija, pogotovo London. Posle Beograda i posle Njujorka, jedini grad gde sam ja imala želju da živim. Živim svoj san u Londonu. A evo i taj neki tvoj odnos sa Sašom Popovićem koji negde, kažu, pod novinama eskalira, ali i privatno negde vi imate neki blagi rat ili to se nama čini? To se zove tihi rat. Tihi rat, jel da? Da. Aha, dobro, koji je razlog? Pa... Zatekla sam te ili... Iskreno. Pa ne, ne, prosto... Ja, naravno, protiv Saše Popovića nemam ništa, ali imamo jedan jak sukob energija, prosto sudar energije. Različito vidite ovaj posao kojim se bavite zajedno, show biznis, drugačije ga gledate ili prosto... Pa evo, meni je Saša Popović jako simpatičan. Ja vrlo često gledam Grand i mislim da je to jedna veoma, veoma ozbiljna mamutska produkcija i skidam kapu. Ja volim sve uspešne ljude i podržavam, prosto nemam... Problem da priznaš ako je nešto dobro. Ne, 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 naprotiv, ja volim da se družim i da budem deo velikih priča, što je... Saša Popović, ja imamo problem što je on smatra za sebe da je on Bog i da je on u pravu i da sve zna najbolje, a ja imam životni problem što ja isto to smatram za sebe. Veći deo knjige je napisan, to je moj prvenac, moje književno čedo i jako sam ponosna što ću se oprobati i na tom polju. I jako sam ponosna na to što mene na neki način doživljavaju nekim modnim uzorom. Ali ja kad gledam Bokijeve noge, uvek pomislim kako je on uvek bolje izdepiliran od mene. To je neverovatno. Hvala, hvala. Drama!
Beograd!